Danas je na red došao BMW R1250 GS, godište 2021. Motor koji je ozbiljna mašina, ali kao i svaki, traži redovno i temeljno održavanje. Krećemo od kompletnog servisa, zamena motornog ulja i filtera ulja, zamena filtera vazduha, štelovanje ventila i kompletna zamena kočione tečnosti. Posle toga prelazim na zadnji kraj, zamena ulja u diferencijalu i podmazivanje kardana. Imam jedan konkretan problem. Oštećeno je crevo na hladnjaku. Ono mora da ide napolje, da se zameni novim, a usput menjam i antifriz. Na kraju se selim napred. Zamena semeringa na prednjoj viljušci i sipanje novog ulja, da viljuška opet radi kao što je to BMW i zamislio. Biće to jedan kompletan servis od A do Š, pa ako vas zanima kako se ovo radi, ostanite do kraja. Kao i uvek, obično krećemo od ispuštanja ulja. Nakon ispuštanja ulja skidam filter. Sada sam prešao na ovaj zadnji deo da bi zamenio ulje u diferencijalu i da bi podmazao kardan, a pre toga ga očistio. Ovo bi trebalo da se, kad se steže, namaže Loctitom, što u ovom slučaju nije. Isto kao i zadnja kandža. Ona se isto steže sa Loctitom. Kad je postavljena kandža, šrafovi nisu namazani sa Loctitom. Neka se ovo još malo cedi, onda ću da izvrnem diferencijal. Pa da vidimo kako je stanje ovde između kardana i nuteva na samom diferencijalu. Stanje nije loše. Vidi se da je podmazivano, ne skoro, ali nema nikakvih znakova rđe ni na nutevima kardana kao ni na nutevima diferencijala, što je dobro. Očistio sam sve ovo ovde i podmazao sa polusintetičkom mašću za kardanske zglobove. Prvo ću postaviti ovu manžetnu, očistio sam je i ispregledao, nigde nema nikakvih pukotina, namazao sam mašću i sad ću je postaviti na svoje mesto. Na ovaj vijak koji ide ovde se stavlja Loctite. Steže se na 56 Nm. Čep na diferencijalu se steže na 20 Nm.
Znam da će mi mnogi zameriti zato što ovo zovem diferencijal, a ne final drive. Hteo bih samo nekoliko reči da kažem u vezi diferencijala ili final drive-a, koja je razlika u odnosu na prethodne generacije sa vazdušnim hlađenjem. Na onim diferencijalima ovde, u ovom delu, postoji igličasti ležaj, a sa druge strane kuglični. A kod ovog diferencijala postoje dva konusna ležaja. Tako da je to razlika između njih. Ovde se sipa ulje 180 ml, gradacije 75 V90. Koristio sam ovaj alat da bi raširio kočione pločice i izbacio kočionu tečnost tamo prema posudi. Postavljam kandžu na svoje mesto i ove šrafove kojima se šrafi kandža mažem sa Loctitom. Zadnja kandža se steže na 24 Nm plus Loctite. Završio sam zamenu kočine tečnosti i ozračivanje na zadnjoj kočnici. Prednju ću odraditi tek kad budem zamenio semeringe i ulje u viljuškama. Točak se steže na 60 Nm. Ova tri vijka se stežu na 10 Nm i stavlja se na njih Loctite. Filter ulja se steže na 11 Nm. Čep za ispuštanje ulja se zavrće na 42 Nm. Sljedeće što radim su ventili. Da bi došao do njih, moram da skinem ventil dekle. Da bi proverio ventile, prvo moram da stavim da ovaj klip bode u gornjoj mrtvoj tački. Odavde sam skinuo čep u koji se uvrće ovaj alat. Zatim sa drugim alatom okrećem ovaj lančanik i on je sada upao u gornju mrtvu tačku, ali ne na ovom ovde cilindru, nego na onom drugom. Tako da ću da ga okrenem za još jedan krug, pošto ćemo da radimo prvo ventile sa ove strane. Evo ga. Sad je ova strana spremna za proveru ventila.
Usisti ventili idu od 0,10 do 0,17, a izduvni od 0,34 do 0,41 mm. Sada ću špijunom da proverim ventile. Evo, prvo ću ići na gornju meru. To ne prolazi, pa ću se spuštati niže. Četrnaest ne prolazi. 12 prolazi lagano, tako da mogu da zaključim da je otprilike negde između 12 i 13, odnosno 0,12 i 0,13 zazor na ovim usistim ventilima, što je dobro. Sada ću istim sistemom da iskontrolišem i drugu stranu. Evo, ići ću sa špijunom 40. Ne prolazi. Ne. Hajde na 36. 36 ide onako masno, što bi se reklo. Isto kao i sa ove strane. Što se mene tiče, ovde ne treba ništa raditi, ovde su ventili u odličnom stanju. Premerio sam ventile i na desnoj strani. Usisni su 0,13 i 0,15, a izduvni su 0,38 i 0,40. Oni jesu u fabričkoj toleranciji, ali pogotovo ovaj jedan je na skoro gornjoj toleranciji. Tako da bi ja s te desne strane skinuo te pločice i podesio da budu iste kao i na levoj strani. Prvo ću da popustim ovaj španer ovde i da ga skinem. Ovo je hidrošpaner starog tipa, a to možete doznati bez skidanja, jer stari tip ide za ključ 17, a novi tip za ključ 19. Sada mu stavljam ovaj alat ovde. Evo ga. On je preskočio i sad je zatekao lanac silom koja je potrebna. Sada ću da mu skinem ovaj motorić ovde, koji nam pomera ovu gornju bregastu levo i desno. I on je skinut. Zatim popuštam sve ove vijke da bi mogao da skinem bregaste. Bregaste sam skinuo. Sada ću da izmerim pločice, pa ću prema tim merama da izračunam koje mi trebaju da bi ih sveo na mere koje su i sa leve strane. Ovo nam je gornji desni usis i ta pločica je 2,18. 2,18. Znači, da bi ovaj sveo na 0,13 kao što je i ovaj i ona tamo 2, treba nam 200
da je ovo u plusu. Znači, treba nam pločica 2,2 mm. Sad ću ovo da očistim. I spremno je za montažu. Stavljanje pregasti. I ta strana je naštelovana. Evo ovde sam namazao montažnu pastu, kao i na ovom delu. Sada ću da postavim bregaste. Postavio sam bregaste, privrnuo ove vijke i sad ću da ih stegnem na 10 Nm. Hidrošpaner sam stegao na 32 Nm, sve ove šrafove ostale sam stegao na 10 Nm. Ovaj ovde se steže na 30 Nm. Ventil dekle sam oprao. Samo ću ih ovako privući. I one se stežu na takođe 10 Nm. Svećice se stežu na 12 Nm. Stavljam bobinu i ovu zaštitnu plastiku. Ventili su završeni. Stavio sam nove svećice, sipao sam ulje i sada moram da rasturam plastike da bi radio dalje. Skinuo sam plastike, sad ću morati da rasturam dalje. Jer ovo je to crevo koje moram da zamenim. Ispustio sam antifriz, skinuo sam ovo crevo. Crevo sam zamenio, a sada ću da mu sipam antifriz. Sada ću da mu postavim ovaj alat, jer moram da izvučem i napravim vakum u sistemu od minus 0,8 bara, da bi mogao antifriz da uvuče u svaki deo motora. Sada ću da pustim ovde vazduh i on će stvoriti podpritisak od minus 0,8 bara. Evo ga. Sada ću ga ostaviti neko vreme da vidim da li će da kazaljka opada.
Ako ne opada, znači da nemamo nigde curenja i da je sistem u redu. Ako opada, postoji negde neko curenje. Stajalo je jedno 10 minuta i nikakve promene nema. Znači, nigde ne curi i sad ću da započnem proceduru sipanja antifriza. Ovo konektujemo ovde. I stavljam u ovaj kanister. Zatim, da ne bi imao ovog vazduha ovde, kad vakum bude povlačio, ja sam ubacio ovde jedan ventil i jedno crevce. I evo, ja sam sada popunio ovo sa antifrizom. Sada ću da pustim ovaj ventil i on će početi da vuče antifriz. Može se vidjeti ovde kako opada i ovde kako polako opada pritisak. On je povukao antifriza onoliko koliko mu je trebalo. Sad kad sam sipao antifriz, sada ću da upalim motor i da sačekam ventilator da se uključi. Zatim ću sačekati da se ohladi i doliti, ako je potrebno, još antifriza. Do minus 45 je bila ova stara tečnost koja je izvađena iz motora. Znači, ona je bila u odličnom stanju. Ali nije bila poenta u njoj, nego u zameni onog creva. Sada sam isključio motor, pošto se uključio ventilator, pa kad se bude ohladio, proverit ću nivo rashladne tečnosti. Dok se motor hladi, iskoristio sam priliku pa sam mu zamenio filter vazduha. Upravo sam proverio antifriz i dosao sam jedno 100 ml antifriza kada se motor ohladio. Došlo je na red da skinem i štapove, prednje viljuške, da zamenim semeringe i da sipam novo ulje. Prvo treba skinuti senzor ABS-a. Kad god skidate točak, pogotovo kada se vraća, može da se desi da ga udarite diskom i da ga oštetite. Zatim skidam kandže. Zatim odvrćem ovaj centralni šraf M12. Prednji točak je skinut. Da bi skinuo kompletne štapove, prvo moram da skinem ove plastične poklopce. Uzimam ključ 22 i sa ključem 14 odvrćem ovu maticu. Isto to ću uraditi i sa druge strane.
Odvrćem ova dva šrafa i onda ću da svučem levu viljušku. Izvadio sam ovih 5 plastičnih čaura i 2 klizna ležaja koji dođu u ovu čizmu. To ću sada sve lepo da operem, zatim ću uzeti onaj štap koji ulazi unutra i njega ću da operem, zatim ću nabiti nove semeringe, prašinar i montaža na motor. Sve to ću isto uraditi i sa drugim kompletom. Prvo stavljam ovaj metalni prsten, zatim nabijam semering, pre toga sam ga samo malo namazao sa mašću, osigurač, i prašinar. U svaki ide po 485 ml ulja. Ovaj sam završio i on može da se montira na motor. Viljuške su spremne da se montiraju. Prvo ću samo ovlaš da stegnem jedno i drugo, da bi mogao da stavim kasnije osovinu. Osovina mora da ulazi ovako lagano. Ova dva vijka stežu se 19 Nm, ali 3 puta. Prvi put. Drugi put. I treći put. I ovo je sada konačno stegnuto. Ova matica ovde se steže na 40 Nm. Stavio sam malo i Loctite-a. Obavezno ovaj šrafčić ovde koji ima O-ring gumicu na sebi.
Ovaj veliki vijak M12, on se zavrće na 30 Nm. A ovi ovde na 19 Nm. Prednje kandže se stežu na 38 Nm. Pre nego što sam ih namontirao, koristio sam onaj alat da raširim pločice, da izađe kočijna tečnost, jer je na kraju ostalo da uradim novu kočijnu tečnost za prednje kandže i da to ozračim. Ozračio sam u prednje kočnice, uradio dijagnostiku, pobrisao greške i poništio servisni termin. Ostalo je da mu vratim plastike i motor je završen. Savršen još jedan motor. Vidjet ćemo šta će sledeće da bude. Do sledećeg videa, pozdrav svima.